Ko se usro pičko jedna? Narčeza. Dugo sam čekao da neko bude glup. Si lud? Vreme je da negiram sav trud. A čekaj, realno, truda nije bilo. Zvao si kurve i pedere. Ludilo, keziš se, a ni sam ne znaš zašto. Poštedi me, jel ti nije baš jasno? Još nije kasno da mali pali. I kuva, koliko dlaka na glavi. Ponašaš se ko Pablo. U Negotinu si plako. Neću da kažem zašto. Ovo znam o čem se radi. Znam šta je bilo u tom Negotinu. Točnije pričao mi je neko od youtubera, ne znam točno ko. Znam Begi šta je bilo u tom Negotinu. Au, ali ovo je bio opasan dio, bez jebancije. Majke mi. Da mi posle ne bude žao. Tvoje mentalno stanje baš stabilno nije. Ko to metalno sranje što zube ti krije. Prvo gledalo manje što pomoći ti nema. Nasmeš se i vataj si na ko da si antena. Manipulišeš publikom sa jednom namerom. Žrtvu si od sebe napravio namerno. I tako da si dižeš preko mene pametno. A i ne postojiš posle versa naredno. Ja ne mogu da znam što si retardiran. I dok gledam pad. Ja ne mogu da znam što si retardiran. I dok gledam pad. VTV, šta je sa vokabularom, nisi VFV sa vokabarom. Za 10 godina nauči 10 reči od pravopisa kao đavo od krsta bežiš. Gramatičke greške praviš čak i kad ćutiš na YouTube te gledaju. Čak i kad glup si, verovatno te gledaju i sažaljenja jer vide da retar mali drugare nema. Ljude koji kurac jebot, ono, koji ševet ti vatre, svak ja kažem da je dobro, onda će ispast ko da ja hejtam Janka. Kujiš evo te ono. A ja sam rekao da mene te gluposti ne interesiraju, majke mi ovo. Da izigravaš neko moralno lice. To što ti glup si, verovatno te gledaju i sažaljenja jer vide da retar mali drugare nema. Ljude na ulici gađao grudvama, ribe na omegliju nazivao kurvama. Onda izigravaš neko moralno lice. To što ti radiš, rade samo pičke. Čuo sam da voliš, ja imam čak 2 za tebe. Ne znam što si toliko opsenut, peder. Možda zato na omeglu visiš toliko da bi pričao sa nekim likom. 17 godina već alko si posto. Pijan za preglede, nije ti dobro. Bakin kolač, mek kao deki. Na loba si probao, zar ne? Begi. Ja ne mogu da znam što si retardiran. I dok gledam pad. Ja ne mogu da znam što si retardiran. I dok gledam pad. Prankovi, klipovi, ponašanje fake. Srušio si upravo šta si uradio sve. Imao sam prema tebi malo poštovanja pre ono kačenja četova i drugih sranja. Bez srama lažeš, misliš da će da prođe. Kanali se gasi kad institucija dođe. Maltretiraš ljude u mom rodnom gradu. Izigravaš facu, promovišeš krađu. Eksperimenton radi Coca-Cola Mentos, samo što je on u kadi pa se zove Coca-Cola Mentos. Sve to radi i tripuje geto, malo jači od kisele vode, retos. Nije bitno što toliko glup si, kriješ usamljenost, mnogo se ljutiš. Piješ jako ko Rusija, Putin, piješ džekano, YouTube te guzi. Nebitno je da li se šališ ili šališ, samo je bitno da ti neke stvari shvatiš. Nemoj da se kučiš kad ti za pare dupe zine. Rođen sam pri tebi u gradu u kom živiš, sine. Ja ne mogu da znam što si retardiran. I dok gledam pad. Ja ne mogu da znam što si retardiran. I dok gledam pad. Sada lagano šajim se. Begi svi mi kradu neke fore, evo te, morat ću ja neki distrek napraviti da malo i baba podigne svoj kanal na 500.000, ne seri. Skritikuj pičko, šta se usro? Ko se usro pičko jedna? Šta se usro jebote, kakve su to glupe fore jebote? Ja sam rekao, mene ove gluposti ne zanimaju. Mene ovakve gluposti ne zanimaju. Majke mi, ne zanimaju me ove gluposti.